Konačno mu se suprotstavila. Zvezdan Slavniš stavio je tik iz Ane Ćurčić i komentarisao s Anđelom Đurišić njen ples, a potom ga i izimitirao. I ovo će da me pobedi u densu, pogledaj ovo, rekao je Zvezdan i pokazao Nanu, pa imitirao kako skače u mestu. Pa dobro, šta rekla Anđela koja je branila Anu Srčano? I meni nešto pričaš, rekao je Bilal i pokazao Zvezdanu Nanu. Ja sam najgori ili ti si rekao da sam bez veze, a isti smo, nisi ti taj koji je kriv, ja sam bio loš, rekao je Zvezdan. Svi su se šokirali što je Anđela stala u odbranu Ane Ćurčić, gde je proradila ženska solidarnost.